I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecrafta gdje igramo sa ovom ovdje sestrom. I sada ja proširujem kuću. Samo ti. Kao što sam rekao u prošloj epizodi. Ti si rekao da ćeš da ideš u rudnik. Ja. Nije rudnik za tebe. Gle koski strele. O, 2 strele. Ok, ja se bacam na posao proširivanja. Ali prvo moram da proverim nešto u kući. Dobro, ovdje ću ovako. Sada imamo. Dobro, znači cel. Ok. Može. Znači ta soba će biti soba za ostavu. Brate, kako kuća? Ne! Ovo sam malo... Nisam provalila da sam gladna, imam još 2,5 srca. Misliš butkice? Pačke. Ok, treba mi jedno ovo i 2 ovog tako. Tako. A kako smo našli dijamante, to mi je čudno. Ali... Na kanalu će biti tutoriali, to ko će nešto kome nije nešto jasno, ja ću da mu kažem. Ali bez mene, naravno. Naravno. Meni je pukao creeper pa sad moram da gradim ovo, da kopavam rupe. Pa kopaj lepo to. Pa tebi. Da kopaš rupe zato što je pukao creeper. Pa ne, nego će da vam bude ružno zemlje. Ne razumem te. Uopšte. Da kopaš zemlju zato što je pukao creeper. Ne, da zakopavam. Da stavljam. A, pa rekla si da kopam. Ili sam ti ja pogrešno čuo. Ubrat. Šta? Da mogu padati. Dobro. Ti treba neka pomoć, nešto. Treba mi da sečeš drva. Jao, tebi nađe. Ako ova sekira izdrži je svako. Pa napravi novu. Napravi. U koji bug? Nego, ti reci, aj ti reci, znači ti, samo ti. Kad ćemo ja i ti da snimamo mapu? Mapu? Pa ne znam. Kad ti je volja? Kad mi je volja. Znaš, može odmah u sljedećoj epizodi. Znači da ne igramo preživljavanje. Mislim, igrat ćemo i preživljavanje, ali sad prvo da snimimo ovo. Znaš valjda na što mislim. Da. Našla sam cara što figla. Ok. Ma lepo je to. Našla sam... Ja ti kažem da sečeš drva. Ma sekla sam. Koliko? 14. 14, seci još. O, brate, šta tražiš od mene? Tražimo, hoćemo da napravimo sobu za chest, pa ćemo da pravimo, pošto nam ostalo još 5 dijamanta, da napravimo 100 za čaranje, onda treba će nam knjige. A kako ćeš knjige napraviš? Pa za početak treba mi koža, papir. A dakle ćeš nađeš kožu? Krava nema, konja nema. Naći ćemo konja i krave možda. Možda. Kako će pravi papir, ja zaboravim. Ja ne znam ni ja. Jel ti dosta 20 drveta i sve to kad pretvorimo parke? Jeste. I sad mi daj.
Eto sad sačekaj da prvo pretvorim to. Znači, moja sestra je jedna gospođica koja gine. Ubili je, zapravo ubila je lava. Pokušala je da pliva u lavi. Ko bi se Imaš toga- 64. Pa eto, ja sam takva. Šta da mi reći? Voliš da plivaš u lavi? Pa to ne. Pa ne plivam u vodu. Okej. Da smo imali bar još dijamanta, to bi voleo da napravimo poklop. Pa eto, ali nisi imao sreće. Evo, ja ću počnem da pod. Stavljaš, ajde. A ja ću onda plafon. A da ja Ne, ti tek. pomognem. Ma ne. Pa vidim da se ne snalaziš baš najbolje. Radit ću te parketom. Slobodno. A ti imaš tog parketa i meni kažeš. Pa da bi mogli da završimo. Šta radiš to, majke? Ja stavljam drvo, a ti trčne parketa,vaj. Ups, sad sam ja napravila. To si ti napravila, ne ja. Pa ja sam 2 puta. Šta hoćeš da ti? Evo. Šta radiš to? Šta ovo? radiš? To ti radiš. I ti isto. Ja sam napravio 2 put grešku. Ti si napravila 35 puta grešku. Pa nisam. Šta radiš? Evo baš nešto. Mogu bi i ovdje baklju da staviš ovaj. Sad, čekaj, da napravimo prozore. Honzo. Prozori mogu ovako ti. Dobro. Da iskopam. Da uzmem ovaj chest. Koji? Taj veliki. Uzmi oba časta i poređi ih. Aman, začekaj da napravim. Taman. Pa i ja sam uzela nešto. Znači, treba prvo ovdje, ovako ćemo postaviti pored. Dok ja uzmem ovo. Gledaj što baci se ovdje. Dođi vamo, evo ti speci pesak, kod tebe je ugalj. Pa ne bi rekla. Ne mora. Svo vrijeme je bio u čestu, tačnije u šporu. Ne moraš. Ne moraš. Gotovo. Uzeo sam. Dobro. Ok, ovdje u prvom čestu mogu da budu blokovi. Samo. Blok. Samo blokovi. Može i čest. To je blok. Ne. Dobro, ne može. Postavit ćemo čest, šta hoćeš? Ja više nemam ništa od bloka. Evo ovako. U stvari ne. Šta će stoji u drugom, oružje i to. Šta pričaš? Pa, razne stvari. Stvari ne. Samo malo. U drugom su dragocenosti. Kao rude i hrana. Da. I slime. Slime ball. I ovo. Evo ja ću ovo lepo da poređem. Ja sam u šećernu trsku našla tamo negdje. Pa što je ne uzmeš? O bože. Evo, stavi ugalj u šporet. Gotovo, već pada mrak. Ajde, beži, to je moj krevet.
Aj, ko da je bitno. Jeste, pa sad. Za 7. Ž. E. Gore pravimo jednu sobu. Gohe. Al gohe, el gohe. Ko Da. gohe? A ovdje će da bude dnevni boravak. Ok, odo ja po drva, pošto nam treba dosta drva za chest. A ovo ću da... Ej, pa znaš koliko si drveta imao u ovom, kako se zove? Kojem? Gdje je jabuka? U ovom Praviš? testu, onom gdje su blokovi, tu si imao baš to. 1,50. Svejedno, ne diraj. Ništa, idem ja ovamo, ti ostani tu kod kuće da vidim šta ovamo ima. Pa ću ja te... Evo ja uzimam malo drveta i da uzmem šećernu krasu. Ja nisam jao. Nakrenuo sam po drvu. Gde si ti otišla, majke? U braći. Našla sam neku pećinu. Gde nam je sad kuća? Tamo. Tamo. Ja Dobro, kod tebi ljudi, imam 6. to je bilo to što se tiče ove epizode. Mi ćemo malo da napravimo chestova i ovdje je jedan piglet na drvetu. Da se vi ne zamar. Dobro, i vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav! Pozdrav.